Ljudi. Luka. Uopšte nisam promenio ikonicu tačno kad smo trebali da prihvatimo. Idem Afrika. A ovaj pita da igram Dianu ili Akali, ja mu kažem Kat, on pikuje Heimer. Promašit će pola ako bude gađan, šta se kladimo? Dobro, skonto sam. A few moments later. Sve fail. Sam rekao. Ne valja to. Ne valja to nešto. What? What? Tu ko je prošlo kroz minjena? Ko je prošlo kroz minjena? Rito agent. Nema Luka, tu ništa, sam. on je kosti. Evo te ga. Damn, Geno Ana. Nešam, brate, ne? Ne, pokušavam Napad ne. Pazi se, Johnny, pokušavam. Sve Johnny. Bez žena. Ez. Nice. Ne. Moramo Luku da spasimo. Jebote, pustite me na miru. Night slot. Nice, sve ga. Dobiješ kill. Ja dobijem drugi. To je Nice. dva za jedan. Nemoj da Beti ga u peču. Da. Nemojte mediće da znam. Dead. Daj za... Timo. Ne! Aj Luka, uzmi ti. Ako Možeš? stignem, stiću. Stigo bi. A, ja sam mrtav. Skoči do mene. Nemam. Ne, Stigo bi ja sigurno. Vidi ga blok, vidi ga kak je. Ljubi ga čak. Ček sam da vardam ovdje. Hvala. Tu je? To je moje, brate. Moje, a fuck. Da, dobro, možda to nisam pravilno uradim. Rekt, kido. Da sam ih ta. As boys. Nice Gino. Ovo je sve zbog Gina bil. sve zbog mojih It was at this moment that Nathan knew. He fucked up. i ghosta. Pa da. Ale će sve uraditi. Zbog mog support itema. Vaj žena! A sad nek proda me ubio. Samo nek proba da me... Lop, ne! Madu. Dolazim... Ne, našao sam se Joani, ljudi. A? Našao sam Ljudi, se vaj, Joani. ljudi. A što mi nismo još startovali? A da, zato što Gabriel sedi Neconić. O. Doran Shield, šta je to? Yeah, pa. Ljudi, šta je Doran Shield? Sad samo gledaj, sad ću samo ovako, da stoji mi nećemo pomagati, uzet ćemo ih sve, otići sad srećan. Blizno. Nema mi tu staviti. Fuck. Nema se. Look out, ult. Nice! Vidi došao Darius. Opet bre. Dolazim da ih Ali- dajemo, ajde. Blaže molim. Please. Tu Blaže, sam, molim. hoćete da ih dajvujemo. Čekaj, da stignemo. Dobro, ja ću sam. Ne varu sam Opet u dvosmislenom obliku. Ali Ne gledaj, imaju gledaj baš Luke. sad carry-a. Kola Gledaj, rekao. čekaš za kse i pustiš Shady Carry-a da umre. Da sam tebi da pustim kill, ono. Mogu si tankovati. Nisam tankova. Ne, ja sam. Turet me ubio. Donić je blue, a? Luko, hoćeš ovaj blue? Sve ulta i sve uradi, samo da mi dobiš farma. Tetrandar. I kad nije tam... Kako me to pogodilo? Nemam Ima pojma, veći wave ispred njega nego ja ovdje na platu. Ja sam mislio da imam ulti sve vreme, zato sam ga i daju ovo. I ona potni dali na, miči nas. Na bazmeg, miči nas. Ej! Ten lag. SS bot. Gle, ovaj disrespect. Elitni odredi bak. Bye.
A few moments later. Ma da, četvorka. Luka, zašto se zove Luden Seko ne znači da moraš da ga kupuješ neko. Ne Luka Riki. Dobro, no. Aha, dobro, mali damage Ovo prem. ti. Džena. Umri. Nope! Klikći na koplje, klikći na koplje. Što? Ne sad. Ne. A baca malo zajeba. A to ne samo kantere, A znate. Trinda ako nam dođe sa redom, možda nas i mogu biti, ali ako dođe bez reda, onda neće ništa uspjeti. Aj maksovat ću Q. Evo ga Trinda, Trinda pazite nema su red. Trinda. Nema red, nema red. Gdje je Trinda na botu? Da. Ispljuni ga. Jem Ignite, ignite sam ga. Top. Možemo i Nice. ove, možemo i ove. Good job, mates. Tam main. Report Gavrilo. Možemo ih dajvovati na botu. Možemo blicnemo. Čekajte 5, 4. Ljudi, ajde, ljudi. Dobro, ubit ću ga. Kaj da bi pre? Nice. Može Trinda nema ult. To jest ima ult, ali nema red. Ne, pošto je sad mislio to da kažem, je rekao malo. Rekao malo pre pa je sad ponovio, ali je pogrešno rekao, ali mislio nešto drugo. Velik nije još nijedna ulta. Možda nije, možda nema. Možda je pogrešno level ovo dva puta. Wow. Ja Luke, imam Zato što poklon mi za treba tebe. gold. Šta si rekao, Džena? Imam poklon za tebe. Ja bih ga zaboravio sam. Što? Što?